Dragi gledalci, evo nas ovde u Novom Sadu na zabavi kod Anje Todorović povodom njenog rođendana i sreli smo Marijanu Zonjić. Marijana, dobroveče, kako si? Dobroveče, bolje vas našla. Odlično sam, iskreno, malo je hladnjikavo, ali borimo se nekako, moram zbog Ali drugarice. ti goriš, tako da verujem da tebi nije hladno. Prelepo izgledaš. Hvala. Kaži mi, kako ide posao? Ti si stvarno jako posvetila karijeri i nastupaš. Kako si zadovoljna trenutno? Pa evo ja odmah sa rođendana idem, imam tri svadbe za redom da radim, mislim svaki dan po jednu romske svadbe, tako da stvarno mi ide odlično. Snimila sam tri pesme, to tek treba da izađe, tako da presrećna sam. Iskreno, mnogo bolje radim nego pojedine koleginice koje su ozbiljnile pevačice od mene. Ja sam prezadovoljna. Ja mogu da kažem, ti si nekako svoju reality karijeru stvarno iskoristila na pravi način, u smislu posvetila si se muzici, nisi ono nastavila da ideš iz reality u reality, jesi ponosna na sebe? Jesam, iskreno da. I bolje što sam odbila ove prethodne tri sezone, svaku sam odbila. Nekako sazrela sam, shvatila sam zapravo koja je razlika između ovog sveta stvarnosti i unutra kad si pogubiš se. Treba ti psiholog neki dobar posle toga, tako da super mi je što nisam ušla i ne planiram da ulazim. Ali svakako reality mi je dosta pomogao u svemu ovome. Koliko ti je bilo teško, na primjer, tokom boravka tamo, na primjer, kad si izašla napolje, da li si rekla sebi šta je meni ovo trebalo ili ovo? Milion puta sam to rekla sebi. I kad sam bila diskvalifikovana, i kad sam pročitala neke naslove o sebi. Sad, na primjer, sa ove tačke gledišta, kad vidim te neke naslove, klipove, ono, Marijana blamiraš. Šta ti je ovo trebalo? A dobro dan, Chris Plus. Jel ti meni ne daš da ja pristajem na svaku emisiju, samo da bi što manje bilo klipova iz zadruge? A kaži mi ovako, da li pratiš sad ovu sezonu? Evo ja mogu ti postavim par pitanja. Moriš, naravno, da, pravo. Sad pratili, ne pratili, izlaću ti oni klipovi na TikToku. Ne možeš da nisi u toku. Evo sad, aktuelne teme, Terza, koji je sa Sofijom prevario ludnu ženu, devojku. Kako to komentari? Znaš kako? Ja sam njega srela na finalnoj žurci, izvini, molim te, ovo muzika me zbunjuje, na žurci, kad je završio reality, tu smo se sreli, on je bio i dalje u vezi sa Milicom, ona je bila tad trudna, naravno. Iste te noći me zapratio na Instagramu, tako da od tad sam pretpostavila kakav je dečko u pitanju i očekivala sam iskreno da će ovo uraditi. Iskreno. Smatraš da nekako, zašto ta devojka to radi? Šta je tvoje mišljenje? Pa ja sam ispratila to na TikToku baš da postoje klipovi gde ona već učestvovala u nekim realitijima, pre emisijama. Onda postoji klip gde se oprobala i kao pevačica, tako da je ona oduvek bila željna te neke pažnje medijske. Tako da me ne čudi. Ona bukvalno gazi preko svega, preko i mrtvih čak, samo da bi došla do slave i do toga što je zacrtala. Pritom mi rekla je da je čeka nekretnina na polju. Mislim da je to i glavni cilj, a ne Terza. Terza je samo ono usputno, da je posluži čisto da dođe do svog cilja. Tako da, bukvalno je materijalista, nema empatiju ni prema ženama, ni prema muškarcima. Ja ne znam kako može toliko da polira da nekoga voli i da prosto ne razumem da postoji ono, se mene nije čovek, ako nema ni malo empatije prema, ajde okej, bilo je dosta ljubavni sa preljubnicom reality, ali prema tom detetu koje tek treba da se rodi, to mi je stvarno užasno, iskreno. Absolutno. A evo što se tiče Zole i Miljane, Miljana je, ne znam da li si ispratila, navodno u drugom stanju, bila je u Narodnom frontu, Da. išla je da abortira, pisao se da je Marija uletela, prekinula abortus. Kako gledaš to što Marija apsolutno kontroliše sve vezano za Miljanin život? Pa znaš kako, ja sam bila jedno tri sezone sa Miljanom zajedno. I nekako navikli smo na te njene, Bože sačuvaj, ali na te njene abortuse. Mislim da je ovo 15. da je uradila. Tako da mora malo razmišljati pre nego što nešto uradi i donese odluku. Prosto, jako je ružno kad bukvalno baciš toliko dece. Trebaš biti spremana na to. A Marija nikad nije ni podržavala tu vezu, tako što god da se desi, ona nikad to neće podržati. Miljana treba da se pozabavi trenutno njenim detetom spolja, a ne da ulazi sezona u sezonu i da svake sezone ne znam nikoliko abortusa ima. Em šteti sebi, em svom zdravlju, em svojoj porodici. Mislim da treba da se posveti tom detetu, pa onda da planira nešto dalje, da širi porodici i to sve.
A ne, mislim, ne znam kako ćeš u realityu da funkcionišiš sa svim tim. Moram da kažem, Gastov, veliko iznenađenje, njegov ulazak, nakon svega što mu se dogodilo na Tajlandu i taj zatvor i sve, niko nije očekivao, ja sam intervjuisala i The Singericu i Jacksona, svi su šokirani, niko nije znao da će on da uđe. Kako ti, jesi ti iznenađena što je on ušao? Nisam, naravno da posle zatvora je potreba novac. Tako da nisam, verovatno je dobro uzeo cifru. Pritom sam ispratila kod vas da njega napolju čeka trudna devojka, da on to ni ne zna. Skoro ispravala vest da je devojka trudna. Sad, ali to ne mogu da kažem. Da, ali u šoku sam. Pritom on je reality igrač i ulazi ciljano sa nekom pričom. Zna tačno na koga će da udari, koja priča ima težinu. Tako da, mislim da je ciljano udario na Anđelu, iskreno. A misliš, Anđela Đurđić i on, ajde, mislim, kako ti se ta spojka čini? Pa ne znam, mislim da polako ona popušta, znaš. Čini, da, definitivno. Da, zato što komentarisala sam baš jutro su u emisiji, sve do muškarca šta će izazvati u tebi. Na primjer, veza sa Zvezdanom je bila katastrofalna. Ona se predstavila u najgore mogućem svijetu za jednu devojku. A ovo sad trenutno sa Gastovom deluje onako nekako sladunjavo, slatko, simpatično, da. Sve zavisi od muškarca šta će zvući od tebe. Tako da, mislim da Gastov ide lagano, isplanirano, sve on tačno zna kako je, što namazan je on. Tako da, a i ona je, zna i ona, nije ni ona naivna, tako da, slatki su mi za sad. Kaži mi, da li misliš da Anđela ušla u ovu sezonu kako bi se oprala od svih onih blamantnih situacija u koje je sebe dovela? Ba, nije ni prva, ni posljednja. Svi mi posle nekih grešaka ulazimo iznova toga. Složićeš se, Majana, svačega je bilo u realitiju, ali ono što je Anđela na neki način, evo, aj sad ne mogu da budem pristrasna, ali ono što je stvarno ona radila je ostalo baš onako zapamćeno kao baš teška priča. Ja razumem da devojke kad se zaljube zavale nekog muškarca, da postaju glupave i naivne, da prosto ne razmišljaju nekim situacijama, rečima i delima šta rade u tom momentu. U tom momentu za njih je to sve super, ali prosto to je sve izleto u javnosti. Ti klipovi će ti ostati zauvek. Pritom to su neke katastrofalne, odvratne greške za jednu devojku, to ni jedna do sad nije uradila. To jeste, to stoji. Mislim da se stvarno ponizila na taj način i sad, bez obzira da li ona ove sezone bila dobra, ne bila, ne pravila greške, pravila, ljudi će uvek pamtiti po tome. Ne, za nas igrače iz reality je prosto, ljudi ne ostavljaju prostora za napredak, nego ti pamte to što si uradio za ceo život. Šta god ti uradio, popravio se, ne popravio se, uvek će te pamtiti po tome. Kaže mi ovako, evo mom da te pitam za Dalilu, Dalila je u Americi, da li se čujete, deluje mi srećno, da li se čujete, šta ti kaže? Pa čujemo se s vremena na vreme, koliko smo u mogućnosti. Znači da ste se udaljile, sad koliko imam istinu ti? Mislim da je to normalna stvar, s obzirom da je ona tamo, ja sam ovde, ona ima dečka, ja sam slobodna, ali ja imam previše obaveza, ja i radim, ja i pored tog TikToka i Instagrama i društvenih mreža, ja stvarno imam obaveze i stvaram nešto sebi. Prosto sam samostalna, dok ona, na primjer, u toj nekoj ozbiljnijoj vezi posveti se svom dečku, dok se ja posvećam nekim drugim stvarima i kad ugrabimo, čujemo se, ali nama je dovoljno. Mi prosto tako funkcionišemo da, bez obzira na daljinu, na sve, znamo da smo uvek tu jedna za drugo, šta god bilo. Evo, kaži mi, tebe su povezivali sa mnogim momcima, svi te muvaju, ti si uvek ono, lepo si devojke i atraktivne, hvala Bogu na tome da će te muvaju. Da li si trenutno ispunjena u ljubavi, da li imaš momka, šta se dešava tvojom ljubavnom planu, to sve zanima. Znaš kako, ja sam odlučila da o svom privatnom ljubavnom odnosu ne bih pričala. Kad bude nešto baš ozbiljno, naravno da ću predstaviti javnosti, ali do tada bolje da čutim. Do sam je bilo više tih. Da li sad momak s kojim se ti možda trenutno vidiš se ona čuje i da kaže, a je li tako kao kad bude nešto ozbiljno? Ne šalim se, ti me navlačiš, sada ti kažem da li nam dečke. Ali za malo sam se izletela. Ne, Marijana je svoj čovek. Platila što mi je nekaj cek na teži način, stvarno, negdje si uvijek bila iskrena i govorila si otvoreno o svemu. Da li si se sad odlučila ipak da nekako ostaviš sve to za sebe, pa kad budeš shvatila da je to negdje stvarno to pravo, onda ćeš možda i da kažeš ja. Pa mislim da je to, da sam znala od početka kako sve ovo funkcioniše, kako bih odavno radila. Mislim da je tako najpametnije za svaku devojku, da prosto ako je nešto baš ozbiljno predstaviš javnosti. Jer
čim bude tu neka neozbiljna veza koja traje kratko, ljudi te gledaju na neki drugi način. Tako da, stvarno, ako mi bude nešto ozbiljno, bit ćete upućeni, bit ćete pozvani na svadbu, ako ikad bude i tako. Jedno čekamo i da pitamo za kraj, da li je lakše biti u vezi, u stvari glupo je pitanje, naravno, ali da li ti konkretno misliš da je tebi lakše da budeš u vezi s nekim ko se bavi javnim poslom kao i ti, ili ipak da je to neki anoniman momak? Najbolje biti sa osobom koja je sa strane i koja razume tvoj posao, a ne bavi se ovim poslom. Koja te podržava, gura, u svemu pomaže, ali prosto nema dodira s ovim svetom, ali u sebe. I razume sve što ti radiš, razume sve. I ja bih voljela tako nekog da nađem. Da nije iz javne sveta, ne volim osobe iz toga, zato što te koriste na ovaj ili onaj način. Uglavnom, zbog pritiska svega, to pukne na kraju. Kaže mi, što možemo da čekamo od tebe? Snimaš neke nove pesme, šta se deša? Snimila sam 3 pesme. Čekam da... Prišla sam za stan i sve to, da skockam taj stančić, da sredim sobice i sve to, još mi malo ostalo. Kad to završim, onda krećem sa skotovima, pa snimila sam već pesme, tako da jedva čekam. U pitanju je, Saško Nikolić me radio. Saško je najbolji, stavo mi je sa Saškom. I ovaj, Brian sin mi je jako dobar drug, tako da sam i tu uzela jednu pesmu. Jako ozbiljna ekipa je u pitanju, tako da nisu više one komercijale što sam do sad snimala. Ozbiljno, idem na časove pevanja, kod Suzane Dinić, radim na sebi, tako da... Samo ti kažem stvarno da trebaš goći ponosno na sebi, jer stvarno si neko ko je apsolutno... fokus stavio na lični napredak i to se vidi. I mnogo ti hvala na ovom razgovoru. Mi te uvijek podržavamo i nadamo se da ćete nas zvati kad bude neka promocija pesme ili tako nešto. Naravno, uvek vas, vi se uvek dobro ćete. Hvala. Hvala, Marijana, puno. Hvala što si nas pozvala pre svega. Hvala vama što ste došli. Gledaj, ja sam sam malo rekla tvoje prijateljici. Iz godine u godinu ti praviš svake godine sve bolju žurču. Hvala ti puno, mnogo mi to znači. Ja ti sam ti rodina pre svega ispred Hype televizije. Izgledaš, mislim, šta reći? Hvala. Sada stanemo ovde kanal je tvoj. Kaži mi, vidim ovde puno tvojih prijatelja, mnogi svi su došli ti ispoštuju. Šta si ti sebi požela? Da budem srećna, jer smatram da je to najbitnije. Biti srećan. Apsolutno. Nekako, tebe ljudi vole, ti si nekako svima draga, niko, ne može od tebe se čuje nešto ružno da se priča, to ja ti lično poznajem. Kaži mi ovako, da li te neko razočara u ovih proteklih godinu dana, koliko se nismo vidjeli baš na rođendan? Bivši rođendan. Da, evo, to se vidi da ti je cvele čestitao rođendan. Evo, čestitao mi je rođendan, stvarno, i preko poziva i uživo. Moram da ga pohvalim za to, ali inače sve ostalo ništa. I cvele ste davno prošlo. Da, završili smo našu vezu pre 7 mjeseci i to je to. Da li si ti sad srećna i ispunjena? Srećna jesam, ispunjena ću biti. Kaži mi ovo, je dečko večeras ovdje? Ne pričam više o svom ljubavnom životu. Uvijek kad sam nešto pričala, ja sam izbaksuzirala. Planirala sam svadbu sad u septembru ove godine i propalo je. Od sad samo čutim i to je to. I nekako svi su očekivali da ćeš ove sezone ući u reality. Dosta se o tome i pričalo. Šta je istina? Da li si dobila ponudu? Sigurna sam da jesi. Šta se desi? Dobila sam ponudu, naravno, ali ja smatram da mi sad trenutno ne treba taj korak. Ako se nešto promeni, Bože moj, nikad ne reci nikad. Za sad nisam, za to lepo mi je na polju. Mi da li ti, pretpostavljam kao i svi ostali, ja znam da ti jako lepo zarađuješ na polju od svega čime se baviš, TikTok, YouTube i to. Da li su oni bili spremni na primjer ti ponude cipul koja bi tebi mogla da nadomesti to što ti zaradiš na polju? Za sad ne. Zato i nisam ušla. Ali ako se nešto promeni, nikad se ne znam. Kako je prošlo tvoje leto? Da li je bilo puno odvarača? Znam da si i ludovala koji svaka mlada devojka. Ukratko, kako je bilo tvoje leto? Bilo je fantastično, bilo je ono solo leto, gdje sam prvo leto provela sama, posle 4,5 godine, i zaista posvećala sam se apsolutno sebi, svojim prijateljima, i to je to, ljubav sam malo stanila na stranu, ali Bože moj, ne bežim od toga, naravno, ako se desi, desi.
Nešto je skovao neki futbaler, pisalo se bio aktualno, je li to i dalje aktualno lik ili ne? Ne, naravno, to je smešno. Dobro, kaže mi ovaj, Tara nije ovde večera, znam da nije u zemlji, da li ti čestitala rođen? Naravno, da, Tara i ja smo velike prijateljice i jako mi je krivo što nije večeras ovde, ali eto, poslala mi neku poljetu, tako je. Evo, kaže mi, da li te, dobro, ti još uvijek nisi otvorila poklone, ali da li si dobila neki poklon da te onako baš kao wow, možda jutro, pošto znam da ti je rođendan bio pre nekoliko dana, nije danas. Pa ja još čekam da otvorim poklone večeras, tako da vidjela sam par pandorinih kutica, ja obožavam Pandoru i pas mi se zove Pandora, moj cvelet od zajednički pas je Pandora, da. Tako da imam mnogo pandorinih poklona i tome se baš i radujem da otvorim, jedan čekam. Ja znam da ti je rođendan i da nekako reality nije tema, ali ja moram te pitam nešto, dva pitanja. Prvo pitanje, kako komentarišeš ovo oko Miljane Kulić? Jeste trudna, nije trudna, jeste očistila bebu, nije, kako to komentariš? To mi je jako krivo jer ja sam apsolutno protiv abortusa, ovo je njoj možda peti abortus, nisam sigurna, ali to mi je zaista užasno. Ne treba praviti decu ako ne možeš, mislim da rodiš dete, da ga izdržavaš svakako. Mislim, uništavaš nečiji život zarad tvoje lude glave, to mi je užasno. Već kod beba, kako komentarišeš ovaj Terzin potez sa Sofijom dok je Milica trudna? Katastrofa, moja puna podrška ide za Milicu. Zaista ne bih žela nijednoj ženi da se desi to što se desilo Milici. To je užas. Ona sad prolazi preko velikog stresa. Tako da, eto, samo želim da izdrži, da beba bude u najboljem stanju, a njega pošiša. Ne vide u njemu, evo, ja moram tebe da znači. Mislim da je Sofija jako zla nekako i prefrigana osoba pre svega i mislim da je spremna da gazi preko mrtvih zarad svoje neke popularnosti. Tako da, njoj je reality u glavi. Neće ona i Terza opstati, 100%, nije ona zaljubljena. Milion. Komentarišim što su mi one iz Šara. To nisam ispratila, ali ja sam uvijek govorila da nisu jedno za drugo. Zbog toga me je Ša otpratio, posle za druge jer sam bila protiv njih. Tako da, eto, ispostavilo se da stvarno nisu jedno za drugo. Moram da te pitam, ajde sad mimo realitija, verovatno te muvaju i poznati, uspešni momci i sve to. Da li si skoro dobila, to je da li ti se skoro odvarao neko da si ti ostala u šoku? Pa da, ima ih i pevača i futbalera, mislim raznih sportista i za drugara koji su sad unutra, ali mene to ne zanima. Ne želim da mi dečko bude iz javnog sveta, želim da to bude za mene. Jednom sam se opet pa više neću. Više nema, samo dolaze u ovom. Samo anonimni momci, javite se. Puštam te da se vratiš svoje zabave i neću više da te zadržavam. Vidim da si vesela, da ti ne kvarim raspoloženje. Ljubim te. I želim ti sve najbolje. Hvala puno. Gordana Goca Džahverović je u jednoj emisiji otvoreno komentarisala raskid Anđela Rankovića i Anite Stanojlović. Teodorina majka i Anđelova nesuđena svekrva istakla je kako joj je Anđelo postupak naglog prestanka emocija vrlo poznat još iz perioda dok je bio sa njenom ćerkom, pevačicom Teodorom Džahverović. Ta ljubav je pukla, meni to nije jasno. Čudno mi je da su kod njega prestale emocije, poznata mi je ta priča, rekla je Džehva pa otkrila. Anita se promenila na bolje, vidi se po izgledu, ponašanju, govoru, ona je radila na sebi, a ona, ako želi u porodicu Ranković, mora da bude po PS-u. Ipak su oni treća porodica u Beogradu, rekla je Goca u jednoj emisiji. Ona se dotakla Anitinog upoznavanja sa njegovom porodicom. Sigurno jeste, išli su na ručkove, upoznala i mamu i ujku, rekla Džehva pa dodala. Ona se jeste zaljubila. Verovala je da je to moguće, da je ljubav moguća, a Anđelo je bio zaštitnik prema njoj. Pa joj je i to prijelo, rekla je Goca. Kako je Miljana sada? Odlično. Psihički je dobro? Jeste. To je najbitnije. Kada će doneti odluku šta će se desiti u zemlji svakog noću? Mislim da će, da neće odraziti nekako jer je pila ove lekove, sad je razgovarala i sa lekarima. Jednostavno piše i svi kažu da je trudnoća pod visokim rizikom. Kako si prošla na porođaju sa Miljanom? Sa Miljanom loše, mlada sam bila pa nisam znala ništa, dok sa Tijanom super, sa Anom je već bio carski rez, to se znalo od 6. meseca,
zato što je bila placenta previja, da će porođaj biti završen carskim rezom, a sa Miljanom sam se baš namučila. Baš sam se namučila, tako da, to ti nisam pričala. Rodila se Miljana i bebice plaču, ona ne plače. I kažem, šta je ovo? Kažem, ja gledam bebu, ne plače, sve ostale bebe oko nje vrište. Rekao, doktorka, zašto ne plače moja beba? Kaže, pa sita je, nije žedna, nije gladna, mirna je, jednostavno spavka. Ma prošlo je pola sata, sat vremena, ja i dalje vidim deca plaču oko nje. Doktorka ne plače. Kaže, pa i ne treba da plače, vidiš da ti je dete mirno, zašto bi plakala? Ja treći put, doktorka, je li zdrava, je li sve u redu? Jer je gledao pedijatar. Naravno, kaže, sve u redu, rekla vam je doktorka. I četvrti put ona kaže, jel hoćeš da plače? Kaže, hoću. Hoću, jedva čekam da zaplače, da čujem njen plač. Kaže, sad ću da je uštipam za peticu. Kako je uštipnula za petu, ona više nije stala. Znači, nije se zaustavila od tada. Ja, rekao, što li sam tražila da plače? I dan danas je tako, ako je malo čačeš, i dan danas Boga je mi ona plače.